rekla ništa, nisi me ponudio, molim lepo, ja te nisam ni tražila. Piše to, da. Okej. Što zdeš ti na mene? Pa ne gledam se ja na tebe. Ja pričam normalno. Čuo sam da ste rekli da sam ja pokupio ništa. Ja sam mandarine kupio, a piše da ne delimo nisaki. Da, piše, ali ti znaš da oni su to namerno tako rekli da bi... Što vam neko nije dao? Ne radi se, Miki, nisam ja žena, ni mandarine, ni jabuke. Pa šta je problem? Ništa nije problem. Kazali ste da ja ne prisustujem sa stancima i to, odakle mi... O tebi niko nije pričao, ja o tebi ništa nisam o tebi rekao. Ne dođi, diti, gdje je Miki? Ko ti je to rekao? Pa čuo sam. Ko ti je rekao, Ban? Pišini Bane ti je rekao. Ja ću vas ostaviti jedan dalje. Molim vas, vi raspravite to, ja idem napolje. Sam ja uzao mandarine i pomoranđe. Odakle ti čekaj? Otišaj, ne znam, vi to raspravite. Ne. Ja sam rekao to, ali nisam rekao... Ja sam uzao tri mandarine i tri limunade. Nebitno je, Miki, nebitno. Nisam ti ni tražila, niti mi treba. Što pominješ ovo da sam ja uzao? Ti si ti bitan u ovoj priči, od neko drugi. Rekao sam, znaš ko će dobiti od mene? Dimić jedan. Ali oni su... Nije mi krivo. Ali moja grupa je pobedila. A ne, svaka, evo ti čestitam. Hvala. Što ste pobedili, svaka čast. Hvala. Ja, pošteno, ko je pobedio, pobedio. Pa te problem. Ne radi se o tome. Radi se o onima kojima sam ja davala cigarete. Ajde što sam prodavala, ali i davala sam cigarete. Jako me razočarala Tanja. Tanja koju sam ja davala. Razumeš? Nema veze to. Da se nije setila, meni to ne treba. Tek posle kad sam ja digla dževu, ali nije počela priča odatle. Ako te već interesuje... Vi ste poznati, Saške, kao neko ko deli šakom i kapom. Da. Od kad sam ja pojela šta sam... Sve što smeo ovaj kad, pa nek se smeo, govno, jedno, sve sme. Nego je problem u ovoj, ova dratica, u njoj je problem. Šta je ona radila? Ona je zgrabila sebi punu kesu. Ne, ja sam uzao tri mandarine. Ne, nisi, razumeš? Apsolutno nikdo. Pomoranđe. To sam sve što sam ja uzeo. Halo bre, slušaj, ja znam da ti hoćeš dati, nije problem uopšte u tebi. Dragica je sedela sa Vojketom tamo i bio, ne znam ko je još bio, i zgrabila sebi punu kesu. Okej, vi ste to dobili, sve to ja poštujem. Međutim, šta se dešava? Ona nešto kaže Vojketu, kao, pa rekli su nam da ne smemo dati. Čuje, rekli su me, mislim, niti sam joj tražila, niti mi treba, nebitno je to. Što ste vi toliko uzrujali? Radi se o gestu. Znači, oni su to rekli upravo zbog Saške, toga da vide... Saške, koji gest daješ to pare na kamo, ti prodaješ cigare po 500 dinara. Alo, jer poštenije... Pa koji gest? Slušaj, pa koji alo, je to gest? Pa to je poštenije. Pa i ja pošteno ova kaže da bi ne dao. Ne, nije ona rekla, niti sam ja tražila. Pa što ti ne učiš, što ti nisu ponudili? Niti ona rekla ne da. Saška, ti pozavljuješ 300 dinara, tražiš 500 dinara. Poštenije da kaže neću. Ja ću onda da kažem da, naravno, izvoli, ako hoćeš da pušiš, izvoli, to toliko košta. Ko te šiša što nisi kupio dovoljno cigareta? Imao si i ti... Pa, ima si... Ne, zato što ja svima, zato što sam ja svima davala. Izvinimo, ne znaš ti, nisi u toku, ja ti prespavaš ovde. Izvini, Miki, ne znaš. Prema tome, nisi merodavan da pričaš o tome. Bane, što lažeš ti za sebe? A i ti pikavcu jedan, ti nemaš pravo da pričaš o honorarima, tebe boli moj honorar. Jebi se ti, pričaj. Pa ko je tebi kriv što ti ovrediš ovoliko? Eto. Da ti nije Mikija, letio bi odan ovako. Evo ovako. On je sve svago. Tako bi letio. Čekaj, on sve svago. Tako bi letio da ti nije njega. Ti optužuješ ovu jednu tipu ženu. Tako bi letio.